Drago mi je što sam čuo presudnu konstataciju od predsednika opštine da je definitivno opština Pirot prijatelj opšte bolnice Pirot, prevashodno u pravcu rešavanja nekih gorućih problema u službama koje se bave dečjom populacijom. Meni je posebno kao pedijatru jako drago što je to tako. Svakako, što smo i čuli, neće se cela ova priča sa opštinom Pirot završavati ovde gde je počela, nego ćemo zajedno sa opštinom Pirot dogovarati i ostale akcije vezano za rešavanje nekih problema u našoj bolnici, obzirom da na osnovu i nekih sugestija iz Vlade Republike Srbije, posebno iz Ministarstva zdravlja, lokalna samouprava sve više nalazi prostora i treba da nalazi prostora u rešavanju nekih zajedničkih problema koji se tiču posebno ovakvih institucija, kakve su institucije koje se bave zaštitom zdravlja. Sigurno ćemo i ove godine imati novih projekata sa našom opštinom i nadam se na obostrano zadovoljstvo uspeti da ih završimo do kraja ove godine. Ono što bolnica može sama sopstvenim sredstvima da uradi je vrlo ograničeno, obzirom da je sistem finansiranja zdravstvenih ustanova u Srbiji onakav kakav jeste, sa ograničenim sredstvima koje su strogo namenski opredeljena pre svega za nabavku onih resursa koji se tiču zdravstvene zaštite osiguranih lica, a ono na što se, reći ću, nedovoljno obraća pažnja, to je onaj segment investicionog održavanja kako zgrada, tako i one opreme koja se koristi u zdravstvenoj zaštiti. Tako da, jako mi je drago što imamo ovako lepu saradnju sa opštinom Pirot i iskreno se nadam da će ta saradnja živjeti i nadalje.